Also zunächst einmal liegt Pirot in einer wunderschönen Landschaft. Das ist mir als erstes aufgefallen. Und dann habe ich jetzt hier einen Eindruck von der Industriezone bekommen, in der noch genügend Raum für weitere Entwicklung ist, für die Entfaltung der Zone. Juče kad sam došla, mogla sam kao prvi utisak da steknem da imate prelepu prirodu koja na lep način može da se iskoristi. Ima pogotovo ova slobodna zona ovde, je dobra industrijska zona, ima dovoljno mesta za proširenje i izgradnju daljih firmi. Siguran sam da će doći do saradnje i izgradnje daljih. Juče u Nišu smo... Izvinjam se. Juče sam već kolegama rekao da je najveći problem što Južna Srbija nama u Nemačkoj nepoznata. Ja lično do sada nikad nisam čuo za južni deo, za Niš, tako da je to veliki problem. Treba možda gledati da se na tome radi. Zato sam ja ovde, da vidimo koje mogućnosti možemo da iskoristimo za dalju saradnju. Kao što sam naveo juče u razgovoru sa kolegama iz Privredne komore, njima sam isto predložio, obrazložio eto probleme i možda bismo o daljim mogućnostima mogli da razgovaramo na nekom seminaru u Bohumu, da vidimo koje su naši prioriteti i koje su to dalje mogućnosti za neku dalju saradnju. Prednosti juga Srbije su sigurno blizina sa Bugarskom, blizak kontakt sa Rusijom i ovo što sam juče video, kada sam posetio firmu Leoni, videla sam da je novac odlično uložen i da odlično firma radi, tako da sam pozitivan što se tiče dalje saradnje.